da se promijeniš. Godine nose svoje, ideš 48 ti je godina, rekao s 2 godine stariji, i iskreno me sad zanima, bez kruženja, znam, rekla mi jedna osoba kakav ćeš mi odgovor dati, zapisao sam čak. Evo, kad ti odgovor daš, ja ću ti reći, jel te pogodio. Nikad ali me interes... se promijeniti neću, probao sam, ali nikad se neću promijeniti. Nikad. E, tako mi je rekao, kaže, ne trebaš ga pitati, to ću ti reći, nikad se neću promijeniti. Ali stvarno, Stanle, Bruda, molim te, de uzbidi se. Iskreno mi odgovori. Ajde. Zbog djece, da, zbog svega, bili stvarno da se promijeniš. Da Bog da poginu ako bi se promijenio. Eto, jel dovoljno? Hoš još šta da ti kažem? Ne. Neću se promijeniti nikad, ni rad koga u životu. Pa nisam ja onaj Ramulj. Zbog djece nosi 6 km hrast. Kaj je za moj djecu? Ma ja ono ne bi nosio kad bi nama pocrkala sva djeca. Sam ja konj jebote. Da. I ja jer trebam ja sam... sad nešto da mijenjam radi svoje djece. Slušaj, da, to je karakter. To je karakter. Samo da ti kažem, to nije realno. Šta mi radimo danas? Babo danas leži u kući i gleda šta je uglavnom zanima babe naše. Dnevnik. On leži hudnjak na onoj sofi, digo je gore nogu, ono što najviše žene nervira, digo je vam gore na onu nogu. Nogu na ono. Znaju on sada to što rade. Naravno da on vole svoju djecu, da su im dopustao sve, ulazi dijete u kuću, znači babo, roditelj, leži i gleda dnevnik. Dijete ulazi, uzma daljinski i mijenja kanal. Znači, kada djetetova sloboda počinje, babina mora da prestane, pa to nije fair. Slažem se s tobom da se danas ove generacije... Neću se promijeniti nizo kao da. Na svijetu. Ja reci kad mi... bi se promijenio, ja ne bi valio onda ovoj djeci. Da, tvoj karakter, to je karakter tvoj, takav si onaj svaka čast. Zanima me, 26.4. imaš u 22 meč sa Makedonijom. Imam, inšala, ako budem ovdje, odigrat ću taj meč. A ako ne budem, neće biti odigrat. Da, to Nadam ide... preko. Hvala pomoć da biću ovdje ipak. Ne smijem radi ovoga naroda da otkujem. Da li si razmišljao, pošto sam sad to naveo, da li si razmišljao da sve ovo zaustaviš, da prekineš, da kažeš neću više ovo, ne treba mi ovo u životu? Nikad u životu. Dok pogasim sve ove, a sad im to ide. Znači, nema više, sad se sjeće glava. Kako se zoveš? Ajde, sjedaj to. Sjedaj, pot, startaj. Nije spreman, jesam. Drž se sada. Sad će vam to biti. Pa znam i ja ne igrati, jarane moje, sa onom sirotnjom. Znam i ja isto reći, ma ništa, čao, okej, okay, super, čao. Daj da. Mi Filipa, daj mi ovdje. Mogu ja ne slušati ovaj narod. Ja sa Hudom ne igram zbog naroda mog. Kako imaš mišljenje o njemu? Kako? Nema, za njega nema mišljenja. Glupo mi je da mislim o njemu išta. Šta imam misliti o njemu? Ne znam, kako ja sva... Ne, mislim, pita zbog Raje, znaš, imali ste i onaj neki sukob, iskreno ja iskreno, moje mišljenje, moje lično mišljenje... Nešto je on čovjek, sa njim se može praviti cirkusa, međutim, on je isklesan, istesan u ovim virovima, u ovim talasima koji da. Su puni nekog beznađa, munafikluka, ljigavštine, svačega. Ja sam njega digao iz mrtvi, ljudi, pa vi to znate sa onim mojim mečevima i njegovim. Da, istina, i on je jedan od boljih sagovornika sa mnom, da, jer voli se i on šaliti, primiti na svoj račun šalu i sve, tako i ja. Ali ne mogu da dozvolim da mi radite nešto ljigavo iz leđa, ja nisam taki čovjek. Mene uradi to i ova zadnja 2-3 dana, šta mi je uradi to, laham, drago, neću to nikad ispričati iz drugih razloga, zato što ja nisam ja taki čovjek. Alaham, to, ja vama ne mogu ispričat koliko mene ljudi prave budalom, šta urade sve. Alaham, da, vam ne mogu. Da, bez razloga, bez svega. Da li planiraš kod Raze otići u Švicu? Ako Bog da, kako neću ići? Pa kome ću ići? Bilo ti ono teško, vidio sam onaj za Ramazan. Bilo ti je teško, Raza, kad te... Dobro si, dobro si. Ne, ti nju... Ja izvini, ja sam gužen da nju zovem, ne ona mene.
Da, svaka čast. Jer osjetio sam koliko se god šalio, ali malo pre si rekao majka ko majka, tačno te zna u dušu, zna kako trepće, zna kako dišeš i njen osmijeh je sam sve pokazao, sam njen osmijeh je sve pokazao, svaka je čast. Tako da, drago mi je što si s njom stupio u kontakt. Šta još, brato, planiraš u budućnosti? Ili nemaš ti planova, radiš onako spontano? Da li ćeš dalje ljudima pomagati? Hoću ako Bog da, ali samo sa provjerom. Jer meni kad bi se večeras neko, ja da nisam ovo sa tobom sjedio ovdje pričao, ja bi večeras vjerovatno s nekim igrao ove mečeve i to da... Moramo biti realni, brate. Svak voli da dobije ti para i to... Da ja ne bi pričao sve kako sam ja melek, ovo, volim ja, lahan volim. Pa volim ja kad dođe onaj lavi, ono da... Nije mi zato nešto pare, ali mi je... Čini me to sretnim, je, pa evo vidiš, posla mi čovjek. Voli me čovjek, razumiješ? Ali u buduće ću, ako Bog da, da malo te ljude ispitam ako ima treba pomoć. Puno Da, mi ljudi nećeš. trebalo. Da, bravo, Puno je bravo. meni ljudi reklo isto i žena pomoć. Lažu je lahem, nije mi niko pomogao. Ima moji kolegica, prijatelja koji su mi pošalju 500 eura, 300, 200. Neš da govorim imena od njih, zašto si mi rekli nemoj govoriti. Imamo mi familija po Bosni, ljute se, šaljemo tem, nešaljemo njima. Ljudi neće da pošalju svoje braće para, pošalju meni. Ali mi je isto i obećavane, te cifre, te auta, te riješće se ovo, riješće se, ma ništa, Allahan, sve lažu, Allahan mu. Morate još nešto sam le pitat. Pitam. Da li stvarno se planiraš kandidovati za načelnika, gradonačelnika, kako već to neko onaj, u kojem dijelu, da li stvarno to planiraš? Završena priča. U Bihaću ja ću biti Na gradonačelnik. ovim, ovo ozbiljno sad, ozbiljno sad govorim, pošto misliš se kandidovati ove godine na lokalnim izborima. Bravo i pobjediti. Ne, kandido, pobjediti. Ako Bog da. Ako Bog je to dao. Pa šta Onda ti ćemo, misliš, Bišćani, oni da slušaj. ih vodi šuret, onaj Fazlić ili Sanja Lazin? Pa on će od cirkusa glasati za mene. Hoćeš praviti kampanju, neku stranku, nešto, narodni pokret ili nešto slično? Takav narodni pokret, SBN, to je rečeno davno. Stranka se zove SBN, stranka Bogini neradnika. E, onda ćeš mi ovako obećati večeras pred ovim narodom. Ako pobjediš, onda ću ti ja gore doći kad bude još načaj, pa ćemo napraviti intervju iz biroa, ako Bog da. Šta pričaš ti ako pobjediš? Kakva je to priča? E, pobjedit ćeš, eto, ako Bog da, Pa ja ja sam kažem. pobjedio već, šta E, je te... super. Razmišljaj da piše preko opštine gradonačelnik Patak. Ne tamo, preko čitave opštine piše. E, bravo. Znači, da se spremamo u oktobru, Bože zdravlja, da, za Bihać gore, za Cazin, za Cazin. Hvala, Ženeve. Da. Bože zdravlja. Naće Bog da... on ovo, on će tražiti koju školu završio, nikoju, šest razreda. Još ću im i ovo dati šansu. Ako recimo bude pet kandidata za gradonačelnika Bihaća, slušajte, pažljivo šta ja pričam. Ako i bude pet, evo sad nabrajamo. Ja... Šta ja znam, oni iz SDA, i HDZ, koje tamo sve stranke imaju, svi oni. Nije još četiri, ja peti. Poslušajte, dobro. Kad se završi glasanje, svi njihovi glasovi nek se saberu i moji. Ako me sve petorca, sve četiri njih pobjede, i tad ću se zaklati. Znaš koliko će oni svi skupa dobiti glasova? Koliko imaju članova familije? Znači njih četvorca puta četiri, 16. Tu negdje, tako. Imaće maks 30 glasova. Dobro, narod tebe voli, narod te voli, stvarno te narod voli, normalno da me gotivo. voli. Da, narod te voli. Evo da se vratim za ta Makedoniju.